250 evra po zaposlenom dobit će svako mikro, malo i srednje preduzeće, preduzetnik paušalac i preduzetnik poljoprivrednik, a minimalna zarada će se isplaćivati na poseban račun preduzeća pa odatle na račune radnika kako bi se izbjegle zloupotrebe i isplate tog novca za druge namene. Frizer Vladimir Prebuđila iz Stare Pazove kaže da će mu ova pomoć značiti s obzirom da je primoran da tokom vanrednog stanja zatvori lokal. Polovinom marta, to je dve nedelje pre nego što smo bili zatvoreni, radio sam skraćeno, sve sam radio po zakazivanju, znači 3-4 sata se radilo i posao je jako opao, znači pričamo nekih možda i 70% da je opalo posao. Gubitak se već bio primetio ove dve nedelje pošto smo manje radili, pomoć naravno uvek znači, bilo kakva pomoć i od države i od opštine uvek znači, a što se tiče samog posla, mislim da će se sve vratiti na staro. Dok se čeka prva uplata minimalca, u Ministarstvu privrede podsjećaju da su u toku javni pozivi koji se odnose na pružanje finansijske podrške za početnike u poslovanju i podsticanje preduzetništva kroz razvojne projekte. Ministarstvo privrede se uključilo, naravno i ove godine, u ovu subvencionisanu kreditnu podršku sa Fondom za razvoj Republike Srbije i dodeljuje 30% bespovratnih sredstava. Novčana sredstva se kreću od 400.000 dinara do 6 miliona. Resorno ministarstvo apelovalo je na privrednike koji žele da ostvare ovu pomoć države da u poreskoj prijavi koju podnose svakog mjeseca kao datum početka plaćanja poreza stave 4. januar 2021. godine i da na portalu Poreske uprave potvrde preko koje poslovne banke žele da im se novčana pomoć isplati.